Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas. Još jedan dinamičan početak nove radne nedelje. Odložen je politički dan D za Beograd, a o tome ću u prvom delu emisije danas razgovarati sa odbornicima Milom Popović i Markom Sarićem. Bavit ćemo se nešto kasnije i trenutnim geopolitičkim i vojnim gorućim pitanjima. Vidjet ćemo i kako kraljeva bolest utiče na Veliku Britaniju i na dvor. Ovo su nam teme dana po našem izboru. Avion koji se sinoć prinudno vratio na beogradski aerodrom najverovatnije udario pri poletanju u svetlosnu signalizaciju, tako procenjuju stručnjaci. Prilikom poletanja, baš sa leve strane gde sam ja sedela, osetila sam jak udarac tu gde je krilo i nazad. Kako smo poleteli, tresao se ceo avion. Konstituisanje Skupštine Beograda odloženo za 1. mart. I ovo što smo danas videli samo je dokaz svega toga, kao i dokaz da je ova naša borba kako pred izbore, tokom izbornog dana i sve ovo iza što smo radili dala rezultate i ovo je danas jedna velika pobeda opozicije. Radikalske poruke na prednjačkog kandidata za gradonačelnika Beograda. Postavljanje pitanja da li će decu u školama da uče kako mogu da menjaju pol, da će da ih zovu bata i seka ili dete 1, dete 2, da li će mamu i tatu smeti da zovu mama i tata ili roditelj 1, roditelj 2. Vlast, ali i deo opozicije u Srbiji, uglavnom neutralni o slučaju Navaljni koji je potresao ceo svet. Da je stav vrlo blagonaklon prema Kremlju, pre svega, a mnogo manje prema borcima za slobodu u Rusiji. Paradoks srpskog pravosuđa. Optuženi za ubistvo Slavka Ćuruvije posle oslobađajuće presude traže nadoknadu od države za vreme u pritvoru. Oni imaju pravo, njima se vrši isplata što za neosnovno lišenje slobode koje se isplaćuje po danu, a dan se otprilike od 15 do 20.000 dinara, plus imaju pravo za naknadu štete po osnovu duševnih bolova. Freska u manastiru kod Novog Pazara na kojoj su vladika Nikolaj Velimirović i deca ubijena u školi Vladislav Ribnikar šokirala deo javnosti. S obzirom da se ta tragedija dogodila na dan Svetog vladike Nikolaja, taj ikonopisac je tu nevinu decu i ostale koji su na toj ikoni stavio u naručje onoga ko služi nebesku liturgiju. Nakon posete bolesnom ocu, kralju Charlesu III, princ Harry nada se pomirenju sa porodicom. Bakingemska palata za sada ćuti. O burnim dešavanjima na britanskom dvoru razgovaraću sa Duškom Jovanić i Robertom Čobanom. Ali pre svega ostalog. Sinoćna vest da se avion na letu od Beograda do Dizeldorfa prinudno vratio na beogradski aerodrom od jutra je dobila na značaju kada se saznalo da je tome prethodila prava drama prilikom uzletanja. Na slikama i na snimcima na društvenim mrežama vide se velika oštećenja na krilu i na trupu aviona i danas smo svi svesni kolika je sreća što je avion uopšte uspeo bezbedno da sleti. Zbog curenja goriva, po sletanju morale su da reaguju i vatrogasne ekipe. Više od 100 ljudi koji su se sinoć ukrcali u avion za Dizeldorf doživjeli su pravu dramu. Danas sam se našla na letu Beograd-Dizeldorf, kada je avion prilikom poletanja udario u svetlosnu signalizaciju. Avion je kružio sa oštećenim krilom i nije bilo jasno kada ćemo i kako sleteti ponovo na pistu. Bilo je 106 putnika, svi smo pretrpeli veliki stres i molimo da se ovo i dalje prosledi jer je slika iz medija obrisana. Tek nakon 40 minuta se javio kapetan koji ne zna da priča naš jezik, rekli su da je Grk. Rekao je na engleskom da ćemo se spustiti i prolazit ćemo pored tornja kako bi ustanovili da li možemo da se spustimo bezbedno na aerodrom Nikola Tesla ili ne. Pa je bila ta proba, letali smo zaista nisko i to je bilo dosta rizično. Letali smo iznad livade i iznad autoputa. Koliko je bilo rizično za nas, toliko i za ljude koji su bili van aviona. Avion je iznad Beograda kružio oko sat vremena, nakon čega se ponovo spustio na aerodrom Nikola Tesla. Koliko je zapravo oštećen, videlo se tek nakon sletanja. Rupa u krilu i trupu oštetila je i zakrilca, pa je avion sleteo mnogo većom brzinom.
Zašto je do ove nezgode došlo i da li je mogla da se spreči, pitanja su kojima se prvi bavio vazduhoplovni portal Tango 6, a iz pouzdanih izvora saznali su da je u pitanju najverovatnije greška pilota. Kontrolor letenja je primetio da je avion došao na tu intersekciju D5 umjesto D6. Pozvao je posadu i rekao da li ste svjesni da ste ušli na D5. Posada je rekla da može da poleti ipak sa D5. Iako su sve vrijeme od paljenja aviona do te tačke bili odobreni za D6. Tako da tu nije jasno zbog čega su promijenili svoju poziciju za poletanje. Odluka da ostane na kraćoj pisti za poletanje od one koja mu je odobrena ključni je faktor koji je na kraju i rezultirao udesom. Odgovornost ipak samo isključivo na pilotu, dakle da je svestan da može sa tom težinom, sa tim brojem putnika da ima toliko piste koja mu je ostala za poletanje. Kompanija Air Srbija saopštila je da je avion na letu za Düsseldorf vraćen iz tehničkih razloga, a da bezbednost putnika nije bila ugrožena. Sličan odgovor dobili smo iz PR službe aerodroma Nikola Tesla. Detalji i uzroci incidenta biće poznati nakon istrage koju vode nadležni državni organi sa kojima sarađujemo. Budući da je u pitanju partnerska kompanija, avionom koji je pretrpeo udes nije upravljala letačka posada Air Srbije. Anita Ikanović, Televizija Nova. Dugo očekivana konstitutivna sednica Skupštine Beograda danas nije održana. Novi pokušaj potvrde odborničkih mandata i izbora predsjednika Skupštine zakazan je za 1. mart. Sednicu je pratila naša Marija Čanković. I Marija, kaži nam šta se sve dešavalo danas i zbog čega je sednica na kraju odložena? Majo, sednica je završena, što bi se reklo, i pre nego što je počela. Ja ću najpre podsjetiti da je jedan od nosilaca liste Srbija protiv nasilja, Miroslav Aleksić, još u petak najavio da odbornici sa te liste će na sve načine pokušati da spreče konstituisanje Skupštine u Beogradu i oni su to i pokušali da urade. Oni su u 9:30, dakle pola sata pre nego što je sednica trebalo da počne, došli u skupštinsku salu, ušli su u salu sa transparentima, pokrali ste izbore i Beograd vas neće, dok je koji minut nakon što su oni to uradili se medijima i javnosti ispred zgrade Skupštine Beograda obratio i kandidat za gradonačelnika SNS-a Aleksandar Šapić, koji je rekao da zapravo da je Beogradu potrebna srpska vlast, a ne jugoslovenska, i da će pružiti ruku svima koji žele da odbrane srpske nacionalne interese. Tako da je to njegovo obraćanje izazvalo veliku pažnju javnosti. Međutim, ono što je možda još više izazvalo pažnju javnosti jeste izjava opozicionih odbornika, odnosno izjava Branimira Nestorovića sa liste Mi glas iz naroda, koji je rekao da jasno ostaje pri stavu da bi u Beogradu trebalo ponoviti izbore i da, kako je nazvao svoje odbornike, odbeglima. Jesu dvojica odbornika koji, kako je rekao, se njemu nisu javljani na poziv, već su se obraćali isključivo putem društvenih mreža i putem medija. Zatim smo u 10 sati čuli i najstarijeg odbornika iz SPS-a, Tomu Filu, koji je bio i predsedavajući sednicom i koji je nešto, da kažem, koji minut posle 10 saopštio da kvoruma nema zato što se nisu pojavili odbornici vlasti i da se sednica odlaže za 1. mart. Ukoliko se i tada ne bude konstituisala Skupština, to bi značilo da bismo najranije izbore u Beogradu mogli da imamo već 20. aprila. Opozicija je sve ovo ocenila kao jednu svoju malu pobedu, kako su rekli i malu pobedu u nizu prethodnih. Međutim, Ana Brnabić se nakon toga premijerka oglasila, koja je istakla da zapravo ne vidi u čemu je to opozicija ovog puta pobedila i da to što nije konstituisana skupština ne znači nikakvu pobedu opozicije. E sada, šta su tačno još odbornici rekli? Samo bih pre nego što najavim odbornike takođe dodala i da se ovde oglasio i Miloš Jovanović, predstavnik novog DSS-a, odnosno koalicije NADA, koji je istak kao da izbori nisu bili legitimni i da se takođe i on zalaže za ponovljene izbore u Beogradu. Sada da čujemo i šta su rekli ostali predstavnici opozicije. Ukoliko za ovih 10 dana ne dođe do jedinstvenog stava izborne liste
Aleksandar Jerković, mi ljudi iz naroda, da idemo na te nove izbore, baš zbog toga što mislimo da je Beogradu neophodna i legalna, i legitimna, i stabilna vlast koja će da podrži sve izazove ispred koje se Srbija bude našla i koja će apsolutno da nastavi sve ono što je rađeno u Beogradu i sve ono za što smo napravili ozbiljnu pripremu. I to je razlog zašto na kraju krajeva vam se ja danas ovde obraćam, zašto vam dajem ove informacije i zašto ćemo pokušati još ovih 10 dana da vidimo da li možemo da, ako ništa drugo, ta 3 meseca uštedimo Beograđanima. Danas ste videli da je najavljeno da će sednici sa njihove strane prisustovati 60 odbornika, dakle, ali to je samo najavljeno. Mi te odbornike nismo videli u sali, u salu niko nije ušao i niko nije došao tu da pokaže da li oni imaju ili nemaju većinu, što dakle evidentno ukazuje na to da oni većinu u gradu Beogradu nemaju. Izbori su pokradeni, izbori moraju biti ponovljeni u demokratskim uslovima i ovo što smo danas videli samo je dokaz svega toga, kao i dokaz da je ova naša borba kako pred izbore, tokom izbornog dana i sve ovo iza što smo radili dala rezultate i ovo je danas jedna velika pobeda opozicije. Malo pre sam rekao da bi bilo izvanredno da budu novi izbori, da se ti prebezi nauče da to nosi rizik, da ne može da bude, da ponekad može da bude bez koristi. U svakom slučaju mi ostajemo ono što jesmo. Mislim da su novi izbori, nezavisno od političkih neslaganja, novi izbori su uvek najbolji način se razreše tenzije u društvu, se vidi stvarno ko šta poseduje. E sada, Marija, novi stari naprednjački kandidat za gradonačelnika Aleksandar Šapić danas se, osim gradskim temama, pozabavio i nacionalnim pitanjem, pozabavio se i temom rodne ravnopravnosti. Šta je rekao? Tako je, Majo, kao što sam ja malo čas spomenula, on se obratio ovde ispred Skupštine grada i spomenuo je, odnosno pokrenuo je ponovo to pitanje rodne ravnopravnosti, ali detalje o tome bolje zna moja koleginica Radica Stevanović. Odbornici vladajuće većine nisu želeli da raspravljaju o dnevnom redu na konstitutivnoj sednici Skupštine grada. Umesto toga, predsednik privremenog organa Aleksandar Šapić ispred Starog dvora na konferenciji za novinare otvara dnevni red rodnim pitanjima. Za koga ćemo da pravimo školu vrtiće i vrtiće ako ne znamo šta ćemo decu u školama da učimo? Evo, doći će vam, i to dolazi brže nego što sam ja najavljivao, postavljanje pitanja da li će decu u školama da uče kako mogu da menjaju pol, da li će da ih zovu bata i seka ili dete 1, dete 2, da li će mamu i tatu smeti da zovu mama i tata ili roditelj 1, roditelj 2. Evo ga dolazi, to vam je glavna tema američkih izbora, to vam je sada glavna tema vrednostnog opredeljivanja u Evropi, pa to vam je ovde glavna tema. Pitajte naše političke oponente šta o tome misle. Ćute se sada. E, ja mislim da su to stvari gde ćemo da se opredeljujemo jasno. Za Gorana Miletića iz Beograd Prajda jasno je da narativ u kome se s nipodaštavanjem govori o svakome ko misli ili ima drugačije opredeljenja služi jednoj svrsi. Ono što gradonačelnik želi da poruči građanima da apsolutno ne mogu biti slobodni, onda veliki deo građana kojima on pretenduje da bude gradonačelnik i posle eventualnih novih izbora ili sada posle ovih izbora je da apsolutno su oni manje vredni, i da opet sa treće strane zastraši građane, dakle sa tom pričom da deca neće moći da imaju mamu i tatu, da će to biti roditelj 1 i roditelj 2. Kada se pitanja roda i rodne ravnopravnosti stavljaju u kontekst najveće pretnje za opstanak društva, skoro uvek imaju cilj da sakriju sve manjkavosti jednog režima, smatra Milica Resanović iz Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Dodaje da nije prvi put da svedočimo talasu antirodne mobilizacije. Zapravo, rod i rodna ravnopravnost stave u okvir u kome će se predstaviti kao nešto izrazito preteće, nešto što narušava slobodu i prava pojedinaca. Zapravo potpuno se sve ono što se dešava na planu promovisanja rodne ravnopravnosti izvrće i predstavlja u jednom potpuno drugačijem svetlu, pride se dodaju neke priče koje su izmaštane, koje se ne tiču zaista rada na planu rodne ravnopravnosti. Iako naš zakon o zabrani diskriminacije veoma eksplicitno kaže
da bilo koje širenje bilo kojih ideja, stavova i mišljenja koji govore da je neka grupa građana manje vredna od druge grupe građana zbog svog identiteta ili pripadnosti neke grupe jeste govor mržnje. Dakle, moglo bi se reći da Aleksandar Šapić prilično ide sa ovim izjavama ka govor mržnje. Naši sagovornici zaključuju da takva populistička strategija vlasti koja ima cilj da mobiliše njihove birače može biti veoma opasna za građane koji misle i žele drugačije. Radica Stevanović, Televizija Nova. Hvala mnogo. Bila je ovo naša Marija Čanković. Marija, vidjet ćemo se mi ponovo malo kasnije. A vreme je i za naše prve goste danas. Oni su odbornici Beogradskog parlamenta. Među nama Mila Popović iz Stranke slobode i pravde i Marko Sarić ispred Novog DSS-a. Dobroveče, dobrodošli. Hvala, hvala što ste došli danas. I evo, najprve da vas pitam, gde su Beograđani danas posle ovog skupštinskog zasedanja ovakvog kakvog je bilo? Hajde da mi vi kažete, gospođo Popović. Dakle, je li se promenila situacija posle ovog dugo očekivanog 19. februara i na koji način? Pa ono što smo videli danas, time što Srpska napredna stranka, SPS, nisu ušli u salu i nisu prisustvovali konstitutivnoj sednici, je samo dokaz da su oni izgubili izbore u Beogradu i to su danas i potvrdili. Dakle, oni nemaju većinu, ne mogu da formiraju većinu. Ja ću vas podsjetiti da su oni na ovim izborima dobili 16.000 glasova manje zajedno sa Srpskom radikalnom strankom sa kojim su sada išli zajedno na listu u odnosu na izbore 2022. godine i sad imaju i dva odbornika manje. Dakle, Beograđani su već po drugi put njima rekli da ih ne žele, da neće ovu vlast i mi iz koalicije Srbija protiv nasilja zajedno sa kolegama iz koalicije NADA, Novi DSS, smo danas sa porukama Beograd vas neće, pokrali ste izbore i krađe vam neće proći i došli danas na sednicu kako bismo sprečili konstituisanje Skupštine grada, što smo i uspeli. Da, na kraju nije konstituisana. Sada kaže nam gospođa Popović, Beograđani nisu glasali za Srpsku naprednu stranku u smislu da mogu samostalno da formiraju većinu zajedno sa SPS-om, ali u određenoj meri jesu glasali za grupu Mi, gospodina Nestorovića. Kako tumačite sve to što se tu desilo? Dakle, on priznaje da imaju dva odbegla odbornika. To bi trebalo da znači onda da SNS može da sklopi većinu. Sad, je li ovo neka vrsta igre? O čemu se radi? Je li to neka vrsta taktike vlasti? Šta bi tu moglo da se krije iza svega toga? Pa, znate šta? Prvo, gospodin Nestorović treba da preuzme odgovornost za svoje političke odluke. Ta lista je nastupala sa pozicije opozicione liste i u kampanji su svo vreme građanima i slali poruke koje su opozicione. Potpuno je prirodno da opozicione liste formiraju, ako postoji većina, sa svojim odbornicima da formiraju vlast posle tih izbora. Mi sad dolazimo u situaciju da lista gospodina Nestorovića neće da preuzme odgovornost. Nepreuzimanjem odgovornosti posle ovih izbora dolazimo u situaciju da Srpska napredna stranka i SPS ostaju i dalje faktički ili praktično na nekoj vlasti do sledećih narednih izbora. Znači, time što vi nećete da preuzmete odgovornost, vi dajete poruku da onima koji su izgubili izbore, koji više nemaju podršku građana Beograda, dajte im podršku da ostanu na nekoj vlasti kroz privremeni organ ili kroz upravljanje gradom Beogradom preko tog privremenog organa da ostanu na vlasti do sledećih izbora. Jeste vi ovo očekivali, Mila? Jeste li očekivali da neće napraviti tu većinu na bilo koji način Srpska napredna stranka? Jeste očekivali ovu situaciju koju smo danas pratili, da čak neće ući ni u skupštinsku salu? Pa iskreno da vam kažem, od njih je stvarno posle ovih izbora, posle ove krađe velike koje smo prisustvovali, svega onoga što se dešavalo i 17. decembra, ali i taj predizborni inženjering koji smo imali i postizborni inženjering, od njih se zaista moglo sve očekivati. Tako da smo sve mogli da očekujemo od njih. Što se tiče Nestorovića, meni to sve nekako liči, da kažem, jedan reality u režiji jednog čoveka. Dakle, cela ta priča oko Nestorovića ovih dana što je išlo je prosto kao da je trebalo da stvori konfuziju neku među građanima. Dakle, to neko kao nekog ne poznaje, pa neko ne zna, pa neko sa nekim ne razgovara. Dakle, mogli smo da pretpostavimo da će ovakav scenarij biti. Jel postoji opcija da gospodin Nestorović sa svojom listom na ponovljenim izborima, ako ih bude, ponovo nastupi sa stanovišta opozicije? Pa ja
Mislim, to je pitanje sad, ako bude bilo sledećih izbora, pitanje je za gospodina Nestorovića. Oni će, u kampanji ćemo mi o tome razgovarati, pričat ćemo između sebe, mislim. Na koji način vi nastupate na izborima i koje poruke dajete građanima. Znači, prosto, evidentno je da Srpska napredna stranka i SPS posle 12 godina vlasti u Beogradu više nemaju vlasti. To je, nemaju većinu i to je jasno, ja mislim, svakom u ovom gradu. Samo je pitanje na koji ćemo način mi iz opozicije uspeti da kroz zarobljene institucije u ovom gradu i ovoj državi tu volju građana, da tako kažem, pretočimo u jednu zdravu, normalnu vlast. I pravo vam kažem, neverovatno je, vi ako slušate i slušali ste predsjednika stranke pre neki dan, predsjednika države, koji pokušava da nam objasni da čak nije ni ništa čudno da se napravi neka većina i da oni imaju većinu sa dva prebegla odbornika ili sa dva preletača. Predsjednik države građanima objašnjava da sa dva preletača Srpska napredna stranka ima vlast u gradu Beogradu, u jednom glavnom dobro, gradu. Dobro, rekao kako jeste, ali nije, ne bi bilo prvi put. Pa pazite, ja danas pričam s mojim kolegama u stranci, ja ne mogu da zamislim da Vojislav Koštunica, zbog koga sam se ja učlanio u stranku, meni na sastanku ili na televiziji objašnjava da DSS treba da napravi vlast sa neka dva čoveka, s neke druge liste koji su, gde su građani glasali za potpuno neku drugu opciju. Znate, to sad kako kod nas više u našem političkom životu je sve normalno i postaje sve normalno. Ali meni, kao nekome koji sam 20 godina u politici, nije normalno to što priča predsjednik države. I posle toga imate i premijerku koja vam također opet objašnjava da su neke stvari legitimne ili oni kažu legalne, a legitimne nikako nisu. I to je za mene ovako neki utisak gde prosto, eto, kako da vam kažem, nastavlja se taj neki naš, neka naša borba za neku političku normalnost u ovoj državi. Ja se nadam da ćemo posle ovih beogradskih ponovljenih izbora na kraju doći do te političke normalnosti. E sad, zbog čega je po vašem mišljenju sada ta reč legitimitet postala nešto o čemu govori i predsjednik Srbije i Ana Brnabić? Tu reč pominje i Aleksandar Šapić. Zašto je odjednom legitimitet važan? Pa setite se da je pre 18 meseci Aleksandar Vučić rekao da je najvažnija stvar za vlast legitimitet. Ni tada nisu imali legitimitet, jer setite se da su odmah neki odbornici prešli, koji su se predstavljali građanima da su opozicija i prevarili svoje birače, prešli u vlast na stranu SNS-a. I danas evo imamo zavetnike koji su praktično i zvanično ušli, odnosno postali deo SNS-a. Tako da ova vlast nije legalna, to je prvo, jer se bazira na izbornoj krađi. Nije ni legitimna ukoliko vi planirate da formirate vlast zajedno sa nekim odbornicima koji će preleteti sa Nestorovićeve liste koji su se predstavljali svojim biračima da su opozicija. Tako da ova vlast nema ni legalitet, ni legitimitet. Šta god oni govorili i koliko god oni pokušavali da uvere građane, dakle, potpuno je jasno šta se dešava. I sada vidim gospodina Anđelkovića, Dragomira Anđelkovića, koji kaže najava međunarodne istrage za koje su se borile kolege iz vaše koalicije Srbija protiv nasilja je trenutno najveći problem sa kojim se suočava Vučićev režim. I on kaže, Vučić će ponuditi ponovljene beogradske i sledeće lokalne izbore da ih organizuje sa polufer uslovima. Zato mu je potrebno vreme i ovo je početak procesa cenjkanja. Da li vi to vidite na ovaj način i ovo odlaganje za 1. maj? Kako ga tumačite? Za šta bi to vreme moglo da se iskoristi? Pa znate šta, mislim da vlast koristi to sad neki zakonski rokovi koji su propisani ovaj rok do 1. maja, 3. marta. Ovaj je definisan zakonom o lokalnoj samoupravi gde se kaže da u roku od 60 dana od dana objavljivanja rezultata treba da se konstituiše skupština. I posle toga mi imamo rokove za raspisivanje izbora i u vreme kad ti izbori treba da se održe. To vreme mi, da tako kažem, sa opozicione strane trebamo da iskoristimo da neke stvari poboljšamo i da neke uslove koji trebaju da budu bolji za sve učesnike na tim izborima, da ih sredimo, poboljšamo. Prvenstveno mislim na birački spisak,
Ima za to vremena, to može da se uradi, može da se uradi, to mora se radi kroz institucije. Ne možemo sad sedimo na stroju ovde pa kažemo treba birački spisak, pa ajde kako ćemo. Može da se kroz institucije to uradi, da budu predstavnici institucija, da budu predstavnici političkih stranaka, da budu predstavnici nevladinog sektora, da se sedne, da se krene u čišćenje tog spiska i da se na neki način, koliko god on pročešlja, poboljša u smislu fiktivnih boravišta i ovoga što se dešavalo pre bivališta novim izborima. Naravno da pokušamo da oslobodimo medije, da možemo da razgovaramo. Danas me vaša koleginica pitala da li sam nekad bio na RTS-u. Nisam bio nikad. Ja oko dva sam drugi, treći put. Na N1 i idem večeras. I to je sve gde sam bio. Pojavljujem se ispred koalicije NADA kao gradski, ajde da kažem, predstavnik naše koalicije, jedan od podpredstavnika. Pa možda znači, vas pozovu imate... u Hroniku, ko zna? Pa ne znam, evo, možda pozovu, da. Vi, ja ne znam da li ste vi, Mila, bili, ali nisam. Prosto eto to ni vi, su... Ni Mila, nikad. Da, mi, znači, kao predstavnici naroda, neki građani su glasali za nas, mi ne možemo da odemo na televiziju sa državnom frekvencijom, to je prosto nemoguće i takva je danas država, takav je svet u kome mi živimo ovde kod nas. Da, e sad je meni, poprilično mi je neprijatno da postavljam pitanje na ovakav način, ali imam utisak da nekako to tako ide. Ovo o čemu vi govorite, neko će morati da da nalog, na neki način da dopusti, jeli, da da nalog MUP-u, da da nalog Ministarstvu za državnu upravu, da se otvori birački spisak, da se izvrši uvid, da na neki način se, kao što kažete, pročešlja. Neko će takođe dati nalog, ako dođe do toga da se u medijima ravnopravnije zastupe stranke. Jel verujete vi zaista da je Srpska napredna stranka voljna i spremna da uradi tako nešto? Pa ono što... Mislim, ona bi praktično, postoje smatranja jeli, i mišljenja brojnih analitičara, posebno u Beogradu, time sebi pucala u noge. Zašto bi to uradila? Aleksandar Vučić jasno je da kupuje vreme, da pokušava da uradi sve da bi se zadržali na vlasti, da bi ostali na vlasti u Beogradu, da bi mogli dalje da se bogate i bahate preko leđa građana. S druge strane, da pobegnu od odgovornosti koje će se svakako utvrditi. Samo da se vratimo, dakle da ne zaboravimo da smo mi sada u procesu kada čekamo finalni izveštaj ODIR-a, da čekamo Međunarodnu komisiju koja treba da dođe, da utvrdi činjenice, da vidi šta se to zaista dogodilo 17. decembra, da utvrdimo ko je odgovoran za izbornu krađu koja se dogodila, pa onda ti isti da odgovari, pa će onda na osnovu tog izveštaja Međunarodne komisije da se utvrde koje su to preporuke kako bismo imali fair, slobodne izbore i nakon toga da idemo na izbore. Nije ovde suština u ponavljanju samo u ponavljanju beogradskih izbora da bi se ponovili. Zato vas ovo i pitam. Dakle, ovo su pokradeni izbori, mi smo ih uhvatili u krađu, imamo dokaze, mi ćemo i dalje te dokaze prezentovati, čekamo Međunarodnu komisiju, prezentovat ćemo i njima te dokaze i ja sam uverena da ćemo mi imati i promenu izbornih uslova, ali i promenu vlasti. Dobro, pomenuli ste izveštaje OEBS-a i ODIR-a. On se prolongira. Dakle, u prvo vreme je bilo da će stići u prvoj polovini januara. Onda je rečeno februar, onda smo čuli krajem februara. Ili imate neke informacije kada bi taj izveštaj trebalo da stigne? Ono što mi radimo je to da zahtevamo, videli ste, zahtevali smo sada hitnu reakciju i hitnu međunarodnu komisiju, ali zaista sam uverena, dakle, posle svega onoga što je i Evropa govori i šta se dešava, da će do te međunarodne komisije doći u što kraćem roku. A za sam izveštaj ne znate ništa o datumu? Ja, koliko znam, najava je kraj februara. Kraj februara, ipak, da bi trebalo da se desi. E sad, kako vi razmišljate o svemu ovome, s obzirom da znam da novi DSS negde smatra da svoje probleme bi trebalo rešavati unutar kuće? Pa, mislim, mi smo naš stav po tom pitanju rekli, a našim kolegama ništa ne zameramo, nek se bore način na koji misle treba se bore. Ono što je sigurno opozicija, opozicijne stranke, opozicijne liste trebaju da se organizuju, da rade u nekom dogovoru, pogotovo kad su u pitanju svi izborni uslovi, kad je u pitanju kontrola izbora, sam dan izbora, ceo izborni proces i to su neke stvari gde mi možemo da sarađujemo, a ne mislimo da nama može mnogo da pomogne strani faktor u ovom situaciji. Nemate utisak da čak i ako nije to taktika iza koje biste vi stali, nemate utisak da je to ipak uzdrmalo ovaj režim? Pa možda i jeste, znate šta mislim. Mislim da naše stvari trebamo da rešamo u našoj kući, da je to pravi recept i da time dajemo pravu poruku i građanima i celom svetu i Evropi.
Što se ponavljanje izbora tiče, ako se ne dese ove stvari, a to je da pod međunarodnim pritiskom se popusti i reše se stvari na ovaj način, šta je ostalo opoziciji od mogućnosti drugih? Dakle, je li ostalo nešto od legalnih mogućnosti? Je li ostalo nešto od mogućnosti za borbu na drugi način? Ako znamo, svi su prigovori odbijeni, sve je rešeno negativno po opoziciju. Jedino što je ostalo otvoreno, ispravite me ako grešim, jeste ova tužba koja je podneta Ustavnom sudu. Ja lično mislim, pričam o svoje lično ime, lično mislim, naravno opet kažem da ljudi trebaju da se, da liste trebaju i političke stranke i organizacije koje učestvuju u celom procesu, trebaju sad svi da se dogovore. Lično mislim da je ključ dobra organizacija opozicionih stranaka. Ona je u mnogome na ovim poslednjim izborima se pokazala, jer ovo što se 17. decembra dešavalo, nemojte da mislite da se nije dešavalo i ranije. Dešavalo se, samo mi nismo bili organizovani ili smo manje bili organizovani, pa to nismo videli na pravi način ili nismo hteli da vidimo ili nismo imali snage da vidimo. Organizacija je svih političkih stranaka je bolja. DSS je podmladio i kadrovski i organizacioni. Izabrali smo novo rukovodstvo sa predsednikom Milošem Jovanovićem pre 4-5 godina. I inače, cela politička scena treba da se podmladi sa nekim novim, mlađim ljudima. To se dešava. Dešava se u svim političkim strankama. I verujte mi da ako budemo iskontrolisali izbore na pravi način, na biračkim mestima, na sam dan izbora, da ćemo ogroman problem napraviti vladajućim strankama u njihovoj nameri da na bilo koji način poboljšaju svoj rezultat, a da on nije plod glasanja birača. I volje naroda. Šta se dešava ako se samo kaže ponovit ćemo izbore, uslovi su takvi kakvi jesu, sve je bilo čisto, mislim, nastavi se sa tim, sve je bilo čisto da čistije ne može biti. Šta onda? Pa, ja opet da vam kažem, sada govore, eto, neće možda biti te međunarodne komisije, neće oni prihvatiti međunarodnu komisiju. Tako su isto govorili da se neće u Evropskom parlamentu uopšte govoriti o ovome što se dogodilo u Srbiji 17. decembra, pa smo imali raspravu u Evropskom parlamentu, pa je bilo da neće biti rezolucije, pa i ako je bude, da neće biti tako oštra. Evo, sve smo to već imali. Dakle, pa se sad govori, eto, da li će biti izveštaj ODIHR-a, neće biti, da li biće, ja sam ubeđena da će doći ta komisija, a isto tako sam ubeđena da je Srpska napredna stranka i SPS da su u padu. I to se videlo i na prethodnim izborima i na ovim sad izborima i to je jedan trend koji prosto ne može da se zaustavi. Jer vi kad krenete od Trga Republike, preko glavne autobuske stanice koje nema već 7 godina, odete do Novog Beograda gde vidite da svaki dan sada protestuju ljudi u 63. bloku jer hoće da im izgrade više spratnicu na zelenoj površini. Dakle, Beograd ne funkcioniše i ljudi ih u Beogradu zaista više neće. Tako da je SNS u velikom padu u Beogradu i to više ne može da se zaustavi. Volela bih da posvetimo malo pažnje i ovoj konferenciji za štampu koju je sa beogradskim odbornicima danas održao bivši gradonačelnik, budući kandidat za gradonačelnika Beograda, Aleksandar Šapić, zato što je tu bilo nekoliko zanimljivih poruka. Najpre, kako tumačite kada kažete morat ćemo da se opredelimo? Kako vidimo Beograd u sledećih nekoliko godina, želimo da je vodi, misli na prestonicu, Srpska narodna uprava, a ne Jugoslovenska. Pa to je potpuna zamena teza. Mislim, oni ljudi stvarno... A je li vam jasno što je hteo da kaže? Pa nije mi jasno uopšte. Ja sam sad, evo, malo pre sam gledao, sa vama smo bili, čekali smo da ovdje uđemo, ja sam to gledao, nisam stigao danas da pogledam. To je potpuno neverovatno šta pričaju i na koji način se obraćaju biračima, građanima. Prvo, ljudi koji su izgubili beogradske izbore. Oni su izgubili beogradske izbore i to je činjenica da su izgubili beogradske izbore. I oni pokušavaju da formiraju vlast sa opozicionim listama i nastupaju kao da je to sad nešto sasvim normalno i da oni imaju neko političko pravo na to. Možda i imaju. Ali onda jednu vlast koja nije republička, koja je, tiče se funkcionisanja grada Beograda. Znači, mi smo to dosta i u kampanji govorili. Mi nemamo problem da sarađujemo sa našim kolegama iz opozicije na temama koje se tiču grada Beograda. Nemamo problem da napravimo programsku vlast. Prosto nemamo problem. U svakom civilizovanom svetu i državi je normalno da su lokalne teme odvojene od republičkih tema. Čak u svim evropskim državama, ako hoćete, i u državama u regionu, na svake 2 godine, to je 4 godine su lokalni izbori, posle 2 godine su republički, te teme su odvojene. Samo se kod nas mešaju, da tako kažem, babe i žabe, pa imate predsednike političkih stranaka gde su nosioci liste na svim nivoima, ne mislim samo tu na Aleksandra Vučića, nego mislim na sve predsednike stranaka, to nije dobro.
To se rešava kroz izmenu izbornog sistema i o tome smo dosta u kampanji pričali. Znači, gospodin Šapić, nije mi jasno šta je danas teo da kaže. Je li vama dobro jasno, vam je Mila? Pitanje... Dakle, ako se mešaju babe i žabe, ali on kaže naši politički oponenti ćute oko toga kada je govorio da li će decu u školama da uče da mogu da menjaju pol, da li će smeti da ih zovu bata i seka ili dete jedan ili dete dva, ovo ispada kao da gospodin Šapić ovo stavlja da je vaša politička agenda, je li tako? Dakle, a pritom nismo videli da gradska uprava ikada odlučuje o bilo kom školskom planu i programu. Naravno da ne odlučuje o tome i opet to jeste zamena teza, ali Aleksandar Šapić nije mu prvi put da takve stvari govori. Dakle, Aleksandar Šapić je poznat po svojoj bahatosti, po aroganciji, po tome da vređa vaše kolege novinare, vređa nas iz opozicije, vređa njihove političke neistomišljenike i samo se uklapa u taj narativ SNS-a koji je pogotovo sada u ovom postizbornom, da kažem, periodu, dakle, odbacio i poslednju svoju masku i vratio se svojim radikalskim korenima. Dakle, taj govor mržnje, to nazivanje izdajicama, podanicima, Dragana Đilasa, druge opozicionare, nas iz opozicije, hapšenje odbornika gradskih dva dana pred konstitutivnu sednicu radi zastrašivanja. Dakle, to su radikalske metode kojima su se oni očigledno vratili i ta priča da smo mi izdajice zato što da mi ne volimo Srbiju, oni vole Srbiju. Dakle, to njihovo izjednačavanje Srbije sa SNS-om, pa nije Aleksandar Vučić Srbija. Srbija je postojala i pre Aleksandra Vučića, postojaće, hvala Bogu, i posle njega. Mi koji se zalažemo za to da se u Beogradu i u Srbiji slobodno glasa, da svako može slobodno da izrazi svoje mišljenje i svoj stav, da imamo slobodu medija, da nam institucije nisu zarobljene. Dakle, mi ne želimo dobro Srbiji, a oni koji kradu na izborima, prekraju volju građana, oni su ti koji žele dobro Srbiji. Dakle, to je taj njihov narativ u koji su oni svi orkestrirano uskočili nakon izbora. Aleksandar Šapić do sada nije oglašavao od evropske rezolucije, pa je verovatno i danas morao da nadomesti to sve ovakvim govorom mržnje. Da, koji baš nema mnogo veze sa gradskim... Nema nikakve veze sa... Mnogo hvala što ste bili naši gosti danas. Hvala najlepše na gostovanju. A mi idemo dalje. Julija Navaljna, supruga ruskog opozicionara Alekseja Navaljnog, koji je preminuo u zatvoru, optužila je direktno Vladimira Putina za ubistvo njenog muža. Dok je vest o njegovoj smrti i o svemu što ju je pratilo i dalje najvažnija tema u celom svetu, većina srpskih političara, čini se, nerado govori o tome. Aleksej Navaljni, ruski opozicionar čija je smrt potresla čitav svet, izgleda ne toliko i Srbiju, a posebno njene najviše funkcionere, pa je tako pre tri dana stigla vest da obraćanje Julije Navaljna je na bezbednostnoj konferenciji u Minhenu predsednik Aleksandar Vučić nije ispratio aplauzom za razliku od većine prisutnih, a onda je pokušao da se opravda. Jer jednom je neka žena sela pored mene. Ja stvarno nisam imao pojma. Razumem. Pogledao sam u bedž, ali bedž se okrenuo na opačke, nisam mogao da vidim ko je žena. Izrazio bih saučešće, ali bih verovatno pogrešio jer je njena prva ili druga rečenica bila nemojte da mi izražavate saučešće, jer ja i dalje ne znam da li je tačno i dalje ne verujem ništa ruskim vlastima. Kukavički je to čin, moram da vam kažem. I nije to dobro za državu, nije dobro za njene građane. Ako se mi hvalimo time da smo veliki i važni i bitni, onda to treba da se pokaže u svakom trenutku. Pa ako i predsednik tvrdi za sebe da je to, ne možete da onda pobegnete i da ne izjavite saučešće ženi koja je upravo izgubila muža koji je inače heroj. Kako je onda zapravo Srbija reagovala na tragičnu vest? Što se tiče stava naših vlasti, on je ovako zvanično neutralan, međutim mislim da s obzirom na ono što se sve dešavalo oko naših izbora i pominjanja ruskih službi bezbednosti, mislim da u kontekstu i mešanja strane neke evropske države, kako je predsednik rekao, u naše izbore, mislim da je stav vrlo blagonaklon prema Kremlju, pre svega, a mnogo manje prema borcima za slobodu u Rusiji. A kako je reagovala srpska opozicija? Je li trebalo oštrije da osudi tragičnu vest? Ja mislim da svako treba da radi po svoje savesti. I ja verujem da bi
da mi svi moramo da se oslobodimo tog straha koji očigledno postoji i koji je stvorio Aleksandar Vučić. Ali čak zbog svega toga je život i opšte borba Aleksija Navalnog zapravo velika i dobar primer svima. Za mene je to jedan čin neverovatne građanske hrabrosti. Dakle, neko koje država pokušala da ubije, da ga otruje, koje je posle svega toga odlučio da se vrati u svoju državu i da nastavi tu borbu, za mene je to čin neverovatne hrabrosti. Za to vreme u svetu ime Aleksija Navalnog i dalje je u svim vestima, ali i na koncertima, pa je tako frontman grupe U2, Bono Vox, zajedno sa publikom u Las Vegasu skandirao ime pokojnog ruskog opozicionara. Aleksij Navalnyj! Marko Novičić, Televizija Nova. Bura u javnosti zbog toga što na kraju niko neće biti kažnjen za ubistvo novinara Slavka Ćuruvije nije se stišala. Dok su rane zbog te činjenice još sveže, branioci optuženih za ovaj slučaj najavljuju da će od države tražiti finansijsku nadoknadu za vreme provedeno u pritvoru. Radomir Marković, Milan Radonjić, Miroslav Kurak, Ratko Romić. Okrivljeni za ubistvo Slavka Ćuruvije sada su oslobođeni krivice. Advokatica Zora Dobričanin, koja je zastupala Radonjića i Romića, tvrdi da oni po zakonu imaju pravo na naknadu štete neosnovanog lišenja slobode. I oni će to svoje pravo ostvariti. Prvo će podneti zahtev Ministarstvu pravde, koje je nadležno da u mirnom postupku reši naknadu štete zbog neosnovnog lišenja slobode, u slučaju da Ministarstvo pravde odluči da ne ponudi nikakvu naknadu ili da ne ponudi adekvatnu naknadu, onda ćemo mi naravno pokrenuti postupak pred sudom. Plan nije da se prevashodno tuži država, dodaje Dobričanin. Već je naš plan i mi očekujemo da Ministarstvo pravde reši naš zahtev tako što će komisija koju formira Ministarstvo pravde za naknadu štete zbog neosnovnog lišenja slobode ponuditi adekvatnu naknadu i na taj način ćemo sprečiti sve dalje postupke, a moji klijenti će ostvariti pravo koje im pripada. Koliko novca će se izliti iz državnog budžeta po tom osnovu? Za tako teška krivična dela, samo pristup na održani glavni pretres je 117.000 dinara, a tu ih je bilo sigurno par 50. Pa plus uvećeno za svaki sat 4.500 dinara. Svaka žalba je negde oko 217.000 dinara. Cifra može biti i više milionska, dodaje Borović Marjanović. Što se tiče okrivljenih, oni imaju pravo i njima se vrši isplata što za neosnovno lišenje slobode koje se isplaćuje po danu, a dan se otprilike od 15.000 do 20.000 dinara, plus imaju pravo za naknadu štete po osnovu duševnih bolova, pretrpljene, izgubljene dobiti. Ja očekujem da ukoliko se Ministarstvo pravde bude domaćinski, da će ono prihvatiti naš zahtev i da na taj način stavimo tačku na ovaj slučaj, a da se sudovi onda ne bave našim parničenjem, već da se bave nekim drugim predmetima kojih i onako ima na pretek. Da bi se izbegao toliki udar na budžet, mora se strogo voditi računa o osnovanosti i dužini pritvora, zaključuje Borović Marjanović. U svemu ovome, šta je sa oštećenima? Oštećeni nemaju pravo na neke troške, osim troške dolaska u sud. Prosto mislim da se oštećeni u takvim predmetima izvrgunu ponovo nekom posttraumatskom sindromu, izlaze, svedoče, ukida se, vraća se, suočavaju se sa tom situacijom i na kraju se desi to što desi. Mislim, koja poruka? Ja ne znam. Ta poruka mora da kaže sud koja je poruka. Irena Štikovac, Televizija Nova. Idemo mi sada kratko na reklame, a u nastavku emisije slede ove priče. Novi slučaj femicida u Srbiji. Muškarac ubio bivšu suprugu i njenu majku, a imao je zabranu prilaska. Ikona sa ubijenom decom i čuvarom u ribnikaru u naručju vladike Nikolaja je uznemirila javnost. A u oči druge godišnjice rata u Ukrajini u temi pitamo, nazire li se kraj ovim nemirima?
Među nama smo ponovo. Dvostruko ubistvo dogodilo se sinoć u selu Rakovac kod Beočina. Zločin je, kako se sumnja, počinio 48-godišnji muškarac koji je ubio bivšu suprugu i taštu. Više o ovom slučaju zna naša Marija Čanković. I sada, Marija, da krenemo sa tom važnom informacijom. Dakle, da li je tačno da je osumnjičeni imao 2 godine sudske zabrane prilaska svojoj bivšoj supruzi? Tako je, Majo, kako smo mi proverili, ta informacija jeste tačna i ona je odmah postavila pitanje šta onda znače te sudske mere zabrane prilaska ako će na kraju slučaj da se završi kao ovaj slučaj u Beočinu. Ja ću podsjetiti, kao što si i ti rekla, kako se sumnja 48-godišnji muškarac ubio je svoju bivšu ženu i njenu majku, odnosno svoju taštu, i kako se sumnja on je to učinio nožem. Pretpostavlja se da je on došao do kuće, da one nisu njemu dozvolile da uđe, ali da je on uspeo da provali vrata i da ih usmrti nožem, i zatim je sam pozvao policiju koja je došla na mesto događaja gde ga je zatekla i uhapsila. I ono što se još dodaje prema sumnjama jeste da je on u tom trenutku bio u alkoholisanom stanju, te da je prebačen u klinički centar Vojvodine nakon tog hapšenja. E sada da se vratimo upravo na ovo pitanje koje si ti postavila, a to je šta znače sudske zabrane prilaska ako se na kraju slučaj završava ovako, i to će nam večeras objasniti moja sagovornica Vanja Macanović iz Autonomnog ženskog centra. Dobro veče, gospođo Macanović. Prvo, ja bih voljela da razjasnim ono što ste mi vi rekli danas u razgovoru kad smo se spremale za ovo uključenje. Šta znači te sudske zabrane? Rekli ste da postoji više vrsta, pa negde da to gledaocima razjasnimo. Pa, koliko se iz medija moglo razumeti, u ovom slučaju bile su izrečene te mere zabrane prilaska i kontaktiranja koje se izriču uz osuđujuću krivičnu presudu. Znači, te mere trebaju da imaju mnogo veću snagu i duže trajanje, a opet je bila stvar suda koji je donosio tu vrstu presude da proceni da li je ovaj učinilac, imajući u vidu svo ovo prethodno nasilje koje je činio, bio za to da se njemu izrekne kazna zatvora ili uslovna osuda, kako čitamo da mu je bila izrečena, plus ova mera zabrane prilaska i kontaktiranja. I ovde u stvari govorimo o toj sudskoj proceni tokom celog sudskog postupka. Znači, da li je sud mogao da proceni da će on dovršiti ono čime je pretio, i da li je kazna koja je izrečena sa ovom merom bila ta koja bi sprečila dođe do femicida? Očigledno da nije. Kako možda onda u budućnosti, šta bi bila neka preporuka da bi se ovakvi slučajevi, odnosno ovakve posledice i zločini sprečili? Da li je to možda neka ozbiljnija, dakle ne zabrana prilaska, nego možda nešto još ozbiljnije? Pa, mi se stalno suočavamo sa onome što mi zovemo bolećivost našeg pravosuđa, ono, i sudova, i sudija i tužilaca, i tom jednom neodgovornošću za ono pogrešno postupanje, za pogrešnu procenu, znate. Zato što kad vi imate ovako nešto što sad čitate, što komši izjavljaju, znate, što može da se ono kao vidi u tom istorijatu nasilja, a taj neko dobije 10 meseci uslovno na 2 godine kazne zatvora plus ovu meru, stvarno se pitamo da li je moguće da je sud bio toliko naivan da poveruje da on neće uraditi ovako nešto, da tu osobu nije bila kazna zatvora. Sa druge strane, imamo odgovornost i na tužilaštvu koje je ovog učinioca procesuiralo, u smislu toga šta su oni prikupljali od dokaze, da li su gonili samo za možda neki poslednji događaj nasilja, znate, gde su imali dokaze, određenu medicinsku dokumentaciju, a nisu obuhvatili svo ovo prethodno nasilje, sva prethodna ove prijave i kršenja koja su bila, i onda, i šta su se, ono, ako je on veštačen, kako su se veštaci izjašnjavali, šta je rekao Centar za socijalni rad, znate, imate jako puno učinilaca koji su uključeni u ceo ovaj proces, da bi koji na kraju rezultira određenom sudskom osudom. Ja bih možda spomenula, baš smo, kad smo se videle, malo čas konstatovale i vi i ja, da nas ovo, nažalost, nije iznenadilo. Da nas je možda više iznenadilo to što u januaru nije bilo femicida. Dokle smo mi stigli ako nas kao društvo više ovakve vesti, nažalost, uopšte ne iznenađuju? Pa, jedino mogu samo da verujem da su žrtve, kako kažem, uzele stvar u svoje ruke, da su počele se obraćati ženskim organizacijama i drugim organizacijama koje mogu da im pružaju pomoć i podršku, i da prave ono što mi zovemo bezbednostni planovi, da same sebe zaštite, zato što ako čekate da institucije dobro procenu kako je opasnost se nalaze žrtve, to očigledno se u Srbiji neće desiti. Ono što je nama problem je u tome što vi nemate odgovornost institucije za ovakvu vrstu pogrešne procene i pogrešnog postupanja, i što nemate to učenje na greškama, da mi stvarno imamo ispitivanje ovih slučaja u tome kako je došlo do ovakve vrste greške, do ovakve vrste pogrešne procene, da se te greške ne bi ponovile. Nama se stalno, kad su u pitanju sud, tužilaštvo i ostale institucije, ponavljaju iste greške.
Hvala vam najlepše, gospođo Macanović, što ste govorili za Među nama. Dakle, Majo, bila je sa nama Vanja Macanović iz Autonomnog ženskog centra i samo možemo da zaključimo ovo što nam je i ona sama rekla. Nažalost, nedostaje odgovornost institucija i negde je savjet ženama, ukoliko imaju probleme, da u nekom trenutku treba same da se negde izbore i da se obrate, evo recimo, Autonomnom ženskom centru, dok taj problem ne dođe do institucija i dok one ne postanu kako tako odgovornije da se ovakve stvari više ne bi događale. Ako i postanu, hvala ti Marija na tvom javljanju. Najlepše hvala i tvojoj sagovornici. Idemo mi dalje. U manastiru Tušimlja kod Novog Pazara osvanula je ikona na kojoj su oslikani ubijeni u masakru u školi Vladislav Ribnikar, delo jeromonaha tog manastira, 9 učenika i čuvar škole oslikani su u naručju vladike Nikolaja Velimirovića. U Srbiji proteklih dana uznemirila je ikona sa likovima dece ubijene u školi Vladislav Ribnikar na kojoj se nalaze u prisustvu vladike Nikolaja Velimirovića. Ova ikona nastala je u ateljeu manastira Tušimlja koji se nalazi u blizini Novog Pazara. Ikonu je izradio i romonah Serapion, a na molbu, kako je istakao, prijatelje iz Beograda koji su planirali da ovu ikonu odnesu i poklone manastiru Lelić za koji su veoma vezani. Autor ikone, otac Serapion, nije želeo pred kamere, ali je u pisanom komentaru objasnio šta je za njega značila izrada ove ikone. Mučenička smrt dece koja su ubijena u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar veoma je pogodila ceo naš narod, pa i njih kao i mene. O ikonografiji kao ne samo kanonskom procesu slikanja, već kao liturgiju u liniji i boji, kao i treptaju vremena u večnosti, mnogo može da se govori. Za mene rad na ovoj ikoni pričinjavao je jednu nesvakidašnju sveštenu duhovnu radost, upravo zbog toga što se prvi osmeljavam da uradim nešto što niko pre mene nije uradio. Njihova mučenička smrt nije bila ni nasumična ni stihijska, iako se može nekima to tako učiniti. Zakulisno zlo koje je veoma prisutno na zemlji, kojeg nismo u potpunosti ni svjesni, stoji u pozadini svih nepočinstava, te kreira ovakve i slične stvari, je veoma perfidno i planski osmišljeno. Koliko god to nama zvučalo apstraktno, ono je svo u simbolici brojeva, pa i u datumima, te ništa što je od njih kreirano nije prepušteno slučaju, a da nema neku ezoterijsku mračnu podlogu. Otuda je baš izabran i dan Svetog Vladike Nikolaja, koji u našem narodu ima veliko poštovanje i o kome može mnogo da se priča i da se opet nedovoljno kaže, a koji je najveći duhovni otac našeg naroda posle Svetog Save. Društvene mreže usijale su se od komentara nakon što je ikona postavljena na Instagram stranicu ovog ateljeja za izradu ikona. Dok većina u komentarima ne odobrava izgled ove ikone, ima i onih koji smatraju da je ona plemenita. Verski analitičari različito reaguju na ovu spornu ikonu. To nije umetničko delo, to je ikona koja nije nastala iz umetničkih pobuda. Ja ne znam ko je autor, gde se pojavila, ali ima formu ikone i mislim da je ona nastala kao izraz jedne iskrene molitvene saosećajnosti, molitvene tuge i molitvenog plača zbog te tragedije o kojoj govorimo, a s obzirom da se ta tragedija dogodila na dan Svetog Vladike Nikolaja, taj ikonopisac je tu nevinu decu i ostale koji su na toj ikoni stavio u naručje onoga ko služi nebesku liturgiju, a to je Sveti Vladika Nikolaj. Dodao bih još nešto, da je jedan drugi veliki prorok Srpske crkve, otac Justin Popović u Ćelijama 1965. godine prorokovao, odnosno tada je video u tom vremenu tu situaciju i tu tragediju, istovremeno prorokovao da će se ta tragedija dogoditi u školi. U jednoj besedi na Svetog Savu 1965. godine on je rekao kakva mi je to prosveta koja svodi čoveka na majmuna. Kakva mi je to prosveta koja čoveku daje bezbrojne, bestidne slike po pozorištima, po bioskopima i onda đaci ubijaju iz revolvera svoje nastavnike. Zar vam to dovoljno ne govori da oni koji su
videli i koji su hteli da vide, a među njima je otac Justin i svakako vladika Nikolaj, videle su scene koje su nam se dogodile u ovom vremenu i u ovih dana. Eparhija Raško-Prizrenska, kojoj pripada manastir Tuštimlja, još uvijek se nije oglasila o spornoj ikoni, iako smo komentar zatražili pre nekoliko dana. Do zaključenja ovog priloga odgovor nije stigao. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar.